upoznati sebe. Neke stvari nam se neće svidjeti. Neke stvari će nam se svidjeti. Ali mi u sebi imamo sliku. Sliku koja je izgrađena, ono što zovemo ličnost. Ličnost je jedna kombinacija istine onoga što mi jesmo i zahteva sveta sa kojim smo napravili kompromis. Dakle, ličnost, persona, to vam je reč, kaže, persona je u stvari maska na latinskom. Znači, ne, ta reč je i bukvalni prevod, to su neki kostimi koji su glumci u starogrčkim tragedijama koristili. Znači, mi se predstavljamo sebi i svetu, ali ko smo mi zaista, to je put saznanja.